Oni su biseri iz gimnazijskih klupa koji su prostavili svoju školu, svoj grad, svoj rad. Njihov niz je dug, a neki od njih su akademici Dušan Matić, Dragoslav Mihajlović, Milan Milovanović, Dragoljub Šutić, Stevan Ninić, Vladan Jončić, Milan Aleksić, Ljubomir Marić, Milena Popović-Rolović, Predrag Filipović, Aca Petrović, Vera Nikolić, Dragan Zdravković, Zora Tomecić, Ljiljana Šušnjar, Vladan Đorđević, Ilija Belošević, Dragan Nikitović, Petar Živadinović, Vladan Dedić. Za sve njih molim jedan veliki aplauz. Reč dajemo sadašnjem direktoru Čuprijske gimnazije, profesoru fizike, Darku Miljaniću. Posebna je društvena privilegija i velika čast stvarati generacije mladih, obrazovanih ljudi, akademskih građana i na taj način graditi temelje jednog društva. Dragi prijatelji škole, predstavnici vojske, uvaženi gosti, kolege, roditelji i učenici, sadašnji i bivši, dobrodošli na proslavu 110 godina postojanja gimnazije u Ćupriji. Kroz generacije nastavnika razvio se jedan poseban duh škole. Negovane su najviše društvene vrednosti sa ciljem formiranja obrazovanih, osvešćenih, slobodnih i ambicioznih mladih ljudi. U proteklih 110 godina više od 500 nastavnika je podučavalo i vaspitavalo preko 10.000 učenika koji su završili našu školu, vodići se time da je znanje važnije od zvanja, a ipak čovečnost od obrazovanja. Ovo je trenutak da pomenemo i sve bivše učenike i nastavnike, narodne heroje, koji su učestvovali, a neki i izgubili svoje živote u oslobodilačkim ratovima. Danas, u 21. veku, škola prati sve tendencije modernog obrazovanja i, zahvaljujući odličnoj tehnološkoj opremljenosti škole, kao i kontinuiranom stručnom usavršavanju nastavnika, uspešno se prilagođava izazovima savremenog doba. Ravnoteža između višedecenijskog negovanja najlepših tradicionalnih vrednosti i otvorenosti prema inovacijama predstavlja specifičan pečat gimnazije na koji smo, posle 110 godina postojanja, veoma ponosni. Uspeh jedne gimnazije ogleda se pre svega u broju učenika koji su se upisali na dalje školovanje. I godinama unazad pokazatelji su takvi da 90% učenika naše škole uspešno upisuje fakultete, u najvećem broju najpriznatije fakultete na našim državnim univerzitetima. Takođe, 90% učenika gimnazije su đaci sa teritorije opštine Ćuprija, po čemu je gimnazija poznata kao gradska škola i kao takva predstavlja jednu od najznačajnijih obrazovnih institucija u gradu. Shodno tim činjenicama, od samog nastanka škole do danas, mnogo je institucija, privrednih subjekata i pojedinaca koji su na razne načine doprinosili radu i uspesima škole. U ime gimnazije, iskreno se svima njima zahvaljujem. Zahvaljujem se i svim bivšim učenicima i nastavnicima koji učestvuju u obeležavanju ovog našeg jubileja. Posebne zahvalnice uručit ćemo institucijama i pojedincima sa kojima smo najbliskije sarađivali u poslednjih nekoliko godina. Gimnazije u Ćupriji.
Zahvalnicu Školi za muzičke talente u Čupri za saradnju, promociju i pružanju pomoći školi iz oblasti umetnosti i kulturi. Povodom 110 godina postojanja, gimnazija u Čupri proglašava akademika Dragoslava Mihajlovića počasnim učenikom škole. Akademik je takođe izrazio jaku želju da dođe i do juče je bio neizvesno, odnosno zdravstveno je zaista sprečen, ali je jako voleo. Međutim, mi ćemo njemu da pošaljemo plaketu, a kolektiv škole je odlučio da je uvedemo jednu simboličnu nagradu za njega i to je ovako jedna, pokazat ću, đačka knjižica kao večni učenik gimnazije. Zdravo, Penny. Zdravo. Možeš li da kažeš našoj publici kako se zoveš? Ja sam Papada Singapari. Zovu mi Penny. Koliko imaš godina i odakle dolaziš? Imam 16 godina, dolazim sa Tajlanda i živim u Bangkoku. Da li ti se sviđa Čuprija i naša škola? Da, sviđa mi se. Čuprija je dobar kraj i ljudi su dobri. Sviđa mi se škola mnogo manja od moje škole na Tajlandu. Da li je srpski jezik težak? Da, veoma težak, ali se trudim da ga učim. Da li ćeš ga naučiti? Ne znam zato što... srpski je težak, slova su drugačije i teška za mene. Šta misliš o porodici? Mislim da su oni dobri i ljubazni ljudi i volim ih. Lepo se ponašaju lepo se ponašaju prema meni i uvek su tu za mene. Šta ti nedostaje sa Tajlanda? Definitivno, ljuda hrana, more, moje drugarice i moja porodica. Šta je drugačije? Skoro sve, hrana, ljudi, kultura, vreme, sve. Da li planiraš da nam dođeš opet? Da, naravno. Ako imam vremena i para. I za sam kraj, imaš li neku poruku za sve nas ovde prisutne? Govorim srpski, da te se ceo, sve razume. Profesore, sutra je 8. mart, pitajte samo da čekam. Ja ću da se prerušim. Mani, prerušavanje, možda nas tragaš u sud. Zabavljaš ti se, Davidkov? Ja se ne zabavljam, profesore. Zabavljaj se, vreme ti. Ti, Gligorijeviću, nisi nikakav džak. I ti, Kopričanac, nisi nikakav džak. A vidim da ste veseljaci. Što se vas dvoje ne uzmete, pa pod šatore i batalite školu? Moja mama, bila seljanka žena, ni 3 sekunde škole nema.
Ajde, idite svi u WC. Profesore, mogu li ja u WC? Ne bre, vrati se na mesto. Pa kako? Njih 10 je otišlo, ja ne mogu. Pa bar zbog toga, jer je WC sada zauzet. Kako se zove dvojčice iz zadnje kupe? Profesore, meni nije dobro. A, lepo ime. Imao je dve ćerke. Stariju i mlađu. Ti si dobar đak, i kad imaš jedan. Jedan je dobar oca. Evo, piti Peter, on ima sve dobre oce. Da, deco, to je tužno, ali i žalosno. Ubre, kako si napisao tu jednačinu? Ispala da ti majka u ručak stavila so, a ti pojede živu sodu. 23 hromosoma naslijedite od jednog oca, a 23 od drugog. Da li ja tu čujem nekog lamu? Tu stjupi dogs. Gligorijeviću. Nisam ja! Ču te puknem, Gligorijeviću. Logičke istine su same po sebe istine, jer su logičke. Na kraju ovog bloka ističemo i biser iz broja 10, objavljen aprila 2004. Profesori nam pomažu da rešimo probleme koje bez njih ne bismo ni imali. Dobar dan svima. Čast mi je i zadovoljstvo što mogu da vam se obratim i da kažem nekoliko reči o našem školskom listu Avangarda. Praviti školski list i biti urednik njegov, to znači pre svega biti na čelu jednog tima. Tima koji podrazumeva različite aspekte, različite sekcije, različite grupacije đaka i profesora u okviru škole. Da bi se napravio jedan list kao što je sada ovaj broj 18 koji vi imate, koji ste dobili, potrebno je učešće 20 đaka i 10 profesora. I baš zbog toga što je osnovno obeležje jednog takvog stvaranja, jedne takve delatnosti, timski rad, a to je neka osnovna formula za uspeh u 21. veku. Meni je posebno drago to što smo mi dobili tu nagradu i dobili smo je u godini kada škola obeležava 110 godina postojanja i dobili smo u godini koja prethodi četvrt veka od početka izlaženja našeg školskog lista. Dobijanjem nagrade mi smo stali u red sa mnogo čuvenijim školama u Srbiji, kao što su gimnazija u Sremskim Karlovcima, koja je inače Filološka, onda Filološkom gimnazijom u Beogradu, Valjevskom gimnazijom, i to onda daje posebnu draž i poseban značaj jednoj takvoj nagradi. Činjenica da je jedan Miloš Crnjanski svoje prve radove objavio u školskom listu i jedan Bora Stanković daje svim školskim listovima poseban značaj i daje im posebnu težinu. Ko je objavljivo u našem školskom listu? Mogu da se pohvalim da su u Avangardi objavljivali i doktori, i inženjeri, i ekonomisti, i pravnici, i direktori škola, i brojne moje kolege, i to mi je posebno drago, i ovaj uspeh koji smo postigli, jer ja uređujući tih 10 brojeva Avangarde koliko sam uradio, ja sam sazreo i rastao zajedno sa svim tim brojevima i zajedno sa svim svojim saradnicima, i ovom prilikom ja im svima zahvaljujem. Bilo je u Pomoravlju listova koji su izlazili pa nestajali, ali pre svega sa aspekta ili sa značajem sa aspekta informisanja i propagande. Ono što Avangardu odvaja, ja bar mislim da je odvaja od takvih listova, je to što Avangarda pokušava da bude odraz duhovnosti vremena u kome izlazi. S
sa nekom setom, mogu da kažem, da i najlepša ruža može da uvene neprimećena. Ja bih zato hteo da avangarda nastavi i da bude trag i svedočanstvo o vremenu, o ljudima i njihovim darovima. O darovima koji nestaju poput ruža, o deci sa darovima i deci koja su i sama darovi. Hvala vam. Da te ne znam, a znam te, dobro te znam. Ali da me sudbina ne dade tebi, čini mi se, nikad ne bi u duši bio miran. Ja nisam birao gde ću da sletim, gde ću dogledan dan, gde ću san, najlepši da sanjam. Da te ne znam, da mi te neko pričom opisuje, čini mi se, znao bih da te volim. Znao bih kao nekad da oči promolim kroz granje, da gledam kako valovima tečeš, kako sečeš ravnicu, kako zidaš ravanicu, kako žitom hraniš gladne, kako si mi najlepša kad hoće da svane. Znao bih, kao da sam te već negde video, u tebi voleo. Plakao, smejao se, živeo, znao bih miris letnje večeri tu negde, kod Jovca, kako šumi morava blizu Mijatovca, snijeg prvi kad dođe i padne na Supsku i svežinu ćupri po prolećnom pljusku, znao bih, ne znam kako, da više ne bih mogao tek tako da negde živim, daleko od tebe. Počelo bi u grudima da me grebe. Morao bih odmah da pakujem stvari. Doček da mi priredi od čelika žuća stari. Da ponovo prođem ulicu detinjstva. Da se negde zretnemo svi vi i ja. Da za nama ne tuži više naša ćuprija. Gimnazija u Ćupriji u sva četiri razreda ima po tri odeljenja opšteg smera. Školu pohađa 326 učenika koji u školi stiču životne veštine, društvene stavove i znanja potrebna za dalje školovanje i sticanje univerzitetskog obrazovanja. Oni su radoznali, talentovani, informisani, zainteresovani za prirodne, društvene i tehničke nauke, za strane jezike ili književnost, za umetnost i kulturu, zdravlje i sport. Posle završene gimnazije, gotovo svi naši učenici uspešno upisuju i završavaju fakultete. Kadrovska izbalansiranost iskusnijih i moderan pristup mlađih profesora predstavljaju formulu na kojoj se zasniva kvalitet ljudskih resursa. Profesori su spremni da stalno uče, inoviraju svoj način rada, sarađuju međusobno unutar kolektiva, kao i sa brojnim saradnicima i kolegama iz drugih ustanova u oblasti obrazovanja, nauke i kulture.
Profesori pomažu i podržavaju obrazovno napredovanje svojih učenika i sarađuju sa njihovim roditeljima. Opremljenost škole i prostorni komfor kojim raspolažemo obezbedili su nam, pored posebne učionice za svako odeljenje, i kabinete za fiziku, hemiju, biologiju, geografiju i matematiku, kao i za strane jezike. Škola ima odlično opremljenu i lepo uređenu medijateku sa pametnom tablom, kososalu sa scenskim potencijalom i dobrim uslovima za nastavu umetničkih predmeta, dramske sekcije i hora. Posebno smo ponosni na dva informatička kabineta, kao i digitalne projektore za sve kabinete i specijalizovane učionice koji omogućavaju razvoj škole u skladu sa duhom vremena i modernizacijom nastave uz korišćenje informacionih tehnologija. Zato se nadamo da ćemo u godini jubileja obogatiti školu otvaranjem još jednog smera specijalizovanog odeljenja prvog razreda za učenike obdarene za računarstvo i informatiku. U školi negujemo kulturu dijaloga i trudimo se da nastava u što većoj meri bude interaktivna. Osim klasičnih metoda i oblika rada, sve više praktikujemo projektnu nastavu, rad u grupi, istraživačke zadatke, oglede, međupredmetno povezivanje. Trudimo se da kod učenika razvijamo odgovoran odnos prema zdravlju, ekološke navike i spremnost za učešće u demokratskom društvu. Razvijamo interkulturalnost kroz učešće u međunarodnim programima razmene učenika. Podržavamo dobre odnose sa svojim bivšim učenicima koji nam se vraćaju i dugo posle završene škole, nudeći svoja znanja, veštine i mogućnosti stečene u akademskom, umetničkom, sportskom ili biznis svetu.
šta imam da kažem, kad sam inače imala Branka Radičevića za matursku radnju i nije badava napisao od kolevke pa do groba najljepše je đačko doba. Ja sam počastvovana da su se setili da moja gimnazija mene pozove i osjećam se vrlo, vrlo ponosnom i srećnom. Pa sećam se tog nekog velikog drugarstva i šta ja znam, ja sam imala podršku svih mojih drugova i drugarica iz škole koji su pratili sve moje trke, rado me čekali posle takmičenja. Naravno i profesori. Mislim, nosim sve najlepše uspomene iz gimnazije i rado se setim. Moj fin profil pravi grčki stil.